Ćao svima, Marko, imam jedno pitanje za tebe. Dobro. Ne znam da li si vidio ovo na TikToku, ali pitanje je da si sa nekom drugom devojkom u vezi, da li bi ju prevario sa mnom? Ne. Što? Zato što nikad u životu nisam prevario devojku kao prvo, kao drugo, to znači da bi ja tebe prevario. Ne znači, nego da li bi nju prevario znači... sa mnom, pošto sam ja, da li bi tu devojku prevario sa mnom? Ne. Zašto? Zato što druga devojka ne bi podajala. A znaš, ne. Video je na TikToku. Nisam, ne. Liar. Nisam video majke. Dobro, onda... Woo!